Pripremila sam kilogram svinjskog mesa od vrata i sada ću vam pokazati kako da ga sačuvate bez struje i frižidera. Meso sam isekla na šnicle i sada ću ga usoliti. I sada ću na isti način usoliti svo meso. Naši stari su nas uvek učili da treba imati u kući 2 do 3 kg soli i u dobru i u zlu. Meso sam usolila i sada će mi trebati ova priručna plinska boca. Za vreme rata u mojoj zemlji ova plinska boca nam je pomogla. Na njoj možete podgrejati, ispeći i skuvati. Ja sam na njoj kuvala i pasulj. Sada uvek u kući imam i 3 do 4 ova uloška sa gasom. Zlu ne trebalo. Sada će mi trebati šibica i upalit ćemo vatru. Na vatru stavljam tiganj. Stavit ću pola kašike masti i sačekati da se istopi. Mast je istopila i sada ćemo ispržiti meso. Budite pažljivi kada ovo radite, nikad ne ostavljajte vatru bez nadzora. Sada meso okrećem na drugu stranu, nastavljam da pršim i tako ću ispržiti svo meso. Meso je isprženo i tako ćemo ispržiti svo ostalo. Ispržila sam meso i sada će mi trebati i tegle. Ja koristim ove tegle sa širim otvorom, a možete koristiti i one obične. I sada ću meso ređati u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Masnoću gde smo pekli meso sipat ću u teglu. Sada ću u šerpu staviti pola kilograma masti. I sada ću otopiti mast. Mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Punimo tegle sa mašću da mast prekrije meso. Tegle sam napunila sa mašću i sada ću prebrisati vrhove tegli da lepo poklopac nalegne. I na kraju zatvaramo tegle. Uradit ćemo sada pasterizaciju, treba mi šerpa i na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. U šerpu ću sipati vruću vodu i šerpu stavim na gorionik i sačekat ću da voda proključa. Kada proključa, pustit ću da se pasterizuje 20 minuta. I nakon 20 minuta pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe.
i tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pre upotrebe otopite mast koju možete da iskoristite za krompir ili za neko drugo jelo i onda uzmete i uživate u ovom predivnom mesu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rezerve. Sipaću u činiju 200 ml mlake vode. Dodaću 6 grama suvog kvasca, kašičicu šećera i sve ću to promešati. Zatim ću prosejati 400 grama brašna. Dodat ću kašičicu soli i sve ću ovo umesiti. I sada ću nastaviti da mesim sa rukom. Sipat ću malo ulja na radnu površinu i nastavit ću da mesim testo. Testo stavljam u činiju, prekriću sa folijom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi sat vremena. I evo testo je nadošlo i sada ću skinuti foliju. Podmazat ću dlanove sa malo ulja. Izvadit ću testo iz činije i samo malo ga premesiti. Sad će mi trebati jedan tiganj i njega ću podmazati sa uljem. Stavljam testo u tiganj i rastanjit ću ga sa prstima. Prekriću sa krpom testo i ostaviti da odstoji 20 minuta. I evo hleb je odstojao 20 minuta i poklopit ću ga sada sa poklopcem. Sada mi treba gorionik na plin i zapalit ću. Treba nam slaba vatra i smanjit ću gorionik. Peći ću na slaboj vatri, a ja ću vam reći koliko sam pekla. I nakon 20 minuta pečenja skinut ću tiganj, otklopit ću. Evo pogledajte kako izgleda hleb. Stavit ću odozgo tanjir i okrenuti tiganj na drugu stranu. I evo vidite kako izgleda hleb i vratit ću ga sad sa ove strane da se nastavi dalje da se peče još 20 minuta. Poklopit ću tiganj i stavljam na gorionik da se peče još 20 minuta. I evo nakon dodatnih 20 minuta hleb je pečen i sada ću ga izvaditi iz tiganja. I ostavit ću da se ohladi. Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez rezerve. Hleb izuzetno lepo miriše i preukusan je. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 300 ml tople vode.
i 1 kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, 1 kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa i sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom, da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo odozgo premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove dihtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu, prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi i polako izvučemo.
I evo pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!